Znaš šta, mi smo dizali prije 7 dana, ali možete opet, slobodno ja se ne budim. Čak samo da sklonim kofer. Čekaj, idemo sad dobro. Moje da, da, ali sam uroš. Dobro, da ja sklonim. Odakle kod tebe sam? Ne znam, evo sad. Pa znam da ga nisam dala. A, kad si jel. Kad si jel. Ajde. Je vam lakše da pomerimo Ivanu krevet sa dva? Jedan ili ne? Je lakše sad još ovo da radi? Ajde Urošev pa Anđeli pa moj pa Sauveru pa u cik-cak. Da, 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 radio, radi šicep sad. I dalje samo imaju za mene bila je brojka za mene. Što su te rekarske fore izgleda? Ova je stara. Ja mi je skoro znao da mogu da provučim ovo. A šta? Znaš ti koja sam se ja prestao kao sebe? Ajde, dobar. Ne možu se raditi. Šimi, šimi ti, šimi, šimi. Sjećaš da?